Dobro jutro kao i svakom gostu, ali ovom nekako posebno zato što nam je redovan stalni gost, Peđa Filipović. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobrodošao. Bolje te našao i pozdrav gledalci. Sa zadovoljstvom svakoga dana kada nam dođeš, obrađujemo neku novu temu našeg tela. Neretko i uma, ali vrlo nam je jasno i vrlo se detaljno nosimo time da moramo da razmišljamo kako se ponašamo prema svom telu. Evo, ja sam sad prekrstila noge pa ću da otkrstim. Dobro, evo ja ću. Zato što nekako si nas naučio da poštujemo cirkulaciju svoga tela i ne zaustavljamo je, što prekrštenje nogu u svakom smislu reči i položaja to radi. A danas ćemo se baviti baš nogama, ali više stopalima. I da nam objasniš, pokažeš i prezentuješ šta je to od naših stopala što može da nam čini neku neprijatnost, a da uopšte nije ono što mi osjećamo ili mislimo. Da, upravo si. Od pamtiveka su stopala deo našeg tela na koji se posebno obraća pažnja. I u mnogim kulturama i civilizacijama sveta stopala su nekako posebno markirana i kada je čuvanje zdravlja u pitanju i kada su terapije u pitanju. I prosto dugo godina već u svetu živi jedna posebna tehnika koja se zove refleksoterapija stopala ili zonalna masaža ili refleksna masaža stopala. Interesantno je recimo reći da se 7000 nervnih završetaka nalazi na stopalima. Znači 7000 nervnih završetaka... Koliko je to u odnosu na neki drugi deo tela, tipa šapu? Mnogo, mnogo. I ono što je također interesantno, to je da recimo prema indijskom pristupu, kažu da postoji 7000 energetskih kanala, pa onda zbog toga se smatra da su u stvari sve to energetski kanali u našem telu. I upravo ti nervni završeci koji su na stopalima, oni se grupišu u određene zone i dobija se cijela jedna struktura, u stvari zona, koje su potpuno kompatibilne svim organima i organskim sistemima u našem telu. Ja sam dobila jednu fotografiju, samo da vidimo kako izgleda taban, ali ista situacija i sa bočne strane stopala, naravno i sa strane risa. Znači, sada posmatramo stopalo i vidimo u stvari da se ovdje celo telo preko tih refleksnih zona u stvari oslikava na njima. Ja bih sad molila kolegu da nam prikaže, baš to. I tu sad možemo da vidimo da se u stvari i vrhovi prstiju potpuno razlikuju od srednjeg dela, od ovog dela koji prilazi stopalu. Obeleženi su potpuno drugačije. Ali ono što sam navikla kod tebe, a evo sad vidim da se i ovdje može vidjeti, na tom stopalu se nalazi crtež nečega. I sada mogu da vidim da postoji tačka na stopalima na koju reaguju oči, bubrezi, jetra, creva, sad ne znam šta sve. Kompletno telo naše, ceo naš organizam. Znaš što je interesantno? Recimo, interesantno je da su, ajde da kažemo, prsti u stvari refleksne zone glave. I onda kada posmatramo od palca pa kompletno skroz svih ostalih četiri prsta, odnosno i s jedne i druge strane, mi se susrećemo sa stanjem prosto same glave. Na palcu su strukture mozga, čela, na prstima su sinusi, na jagodicama prstiju, što je u stvari vrlo značajno da posebno u nekom zimskom periodu ne hodamo bosi i da radimo masažu. Zbog toga u stvari ne treba da smo bosi. Jako važno. A na spoju samog, recimo, drugog i trećeg prsta su nalazi se zona oka, a četvrtog i petog se nalazi zona uha. A znaš li interesantno, zbog ukrštenja nervno refleksnih puteva u nivou vrata, ovdje postoji ta, ajde da kažemo, kontralaterala. Znači, sve što je sa leve strane stopala je na desnoj glavi, na desnom stopalu, i sve što je sa desne strane glave je na levom stopalu. Znači, imamo samo kontra. Kao i hemisfere koje utiču na motoriku. Baš to. U situacijama kada imamo, recimo, problem sa levim okom ili na malo zuju, to je onda desno stopalo. Se upravo između prstiju, znači tačno na mjestu gdje se prsti spajaju sa stopalom, nalaze se limfne žlezde glave i vrata. I to su mnogo dobre onako stimulacije kada malo limfotok se, recimo, ajde da kažemo, izbaci se iz balansa ili se probudimo otečeni ili prosto onako imamo osjećaj da imamo kesice. Dovoljno je da par puta radimo u stvari tu jednu dobru stimulaciju između prstiju. Onako ubacimo jagodice, ruku između prstiju na stopalima i onda radimo tu jednu lepu stimulaciju. Masaža stopala je neverovatno prijatna. Od malih beba koje to ni ne znaju da im je prijatno, a prikazuju svojim ponašanjem, do ljudi koji znaju da im je neophodna masaža stopala zato što jednostavno im stopalo više ne funkcioniše kao što su navikli. Ukočeno je, teško je, ne znam, lošu cirkulaciju ima, hladi se. Svako ima neki svoj problem. Ljudi koji, kao neki ovdje, koji ne vole da ih neko gnjavi, ni ne znaju koliko je to prijatno. Im se ne desi, na žalost. Ali onda poštuju to. Možda im to ne prija najviše zato što nisu ljubitelji
takvog načina relaksacije, ali kada se otkloni momentalno bol ili neki hendikep ili neka ukočenost koja se spreči masiranjem recimo stopala, prosto počnete da mislite drugačije i ponašate se drugačije prema svom telu i prema svemu što je na tu temu. E sad, ono što mene najviše interesuje jeste da li postoji nešto konkretno što bi moglo da bude neko, recimo neka migrena koja se javlja zbog promene vremena, da masažom stopala mi možemo nju da ublažimo u stvari. Mi generalno možemo kompletno da zaista utičemo na ublažavanje raznih simptoma, ukoliko su oni, ajde, to uvek nekako govorimo s one strane psihosomatike. Meni je vrlo interesantno da u stvari kad se radi uopšte, ajde, jedan kontakt sa stopalima, mi možemo pod rukom da osjetimo kao na zrnca peska ili kao kristaliće na različitim delovima stopala. Da, kao neki pesak unutra, kao neke grudvice. To je. Smatra se da su u stvari to soli mokriće kiseline i da bi trebalo njih izbaciti iz tela, a svi znamo da se oni izbacuju najviše putem urina. I zato u toj refleksnoj masaži stopala uvek postoji jedno vrlo važno pravilo da se kreće sa zonom bubrega, mokrećog kanala i mokreće bešike. Da se prvo isprazni i očisti taj deo da bi moglo da se prazni kroz taj deo ono nešto drugo. Obavezno se prvo probudi, znači bubreg, mokreći kanal i mokreća bešika. Bubreg se nalazi recimo na sredini stopala, u liniji drugog prsta. To možemo da vidimo kad malo drugi prst povučemo prema nazad, kako se tačno kao jedna i masira se od ozgo prema dole, centimetar, centimetar i po ka peti, onda se nastavlja prema unutrašnjoj ivici pete i onda se tu sa strane nalazi recimo zona mokraćne bešike. Uvek sa bubregom imamo i stimulaciju nadbubrežne žleze, za koju znamo koliko je u današnje vreme prosto pod uticajem svih stresova, poznato adrenalin, kortizol i ostalo. Tako da generalna masaža bubrega je strašno važna i zbog one homeostaze vode koje smo par puta spominjali, vode ima najviše u našem telu, ali sad kad povežemo psihosomatiku, znamo da prema istočačkoj filozofiji, strah je taj koji naše bubrege negde izbacuje, zbog teže, blokira. I zato se recimo i kada uvek osetimo neki strah, neku nedoumicu, neku nesigurnost, dobro je u stvari masirati zonu bubrege, raditi na stimulaciji same sredine tabana. Kada se neko uplaši, oni najčešće kažu da je imao fiziološku reakciju mokrenja jer je doživio takav strah. U stvari, bubrezi na taj način ispuštaju toksine koji mogu da ugroze situaciju. Jeste, hormoni su u pitanju, nadmreža žlezda u tom slučaju radi i onda se mi potpuno poremetimo i izbacimo se iz ravnoteže. I onda je tu stvari refleks koji ne može da se kontroliše. Jeste, pa mislim, može da se kontroliše zato što sve ove tehnike koje nas uče u stvari kontroli i prepoznavanju stresa te negde vode na put da ne dozvoliš da te taj stres opsedne i da dođe do toliko glučenja adrenalina i kortizola i da prosto možeš uvek da sebe vodiš u jednu priču određeno balansa gde pored disanja takođe o kome smo pričali koje je najvažnije u celoj priči, osvešćenosti toga u stvari da sad počinje tebe da vozi taj problem i da ulaziš u potpuno fazu nesigurnu. Tu su i te masaže, akupresure, samopresure, koje dosta mogu da pomogu, naravno i vežbanje i ostali. Ako ne možemo da odemo kod terapeuta da nam radi masažu stopala, a nemamo voljnog ukućana, voljenu osobu ili nekog dragog ko bi nam učinio takav plezir da nam bude tako lepo. Na koji način mi sebe i svoja stopala možemo da pripremimo za neku manuelnu, da kažem, torturu svoju, da nam bude bar malo bolje, da nas bar malo popusti ukočenost ili loša cirkulacija, glavobolje ili nešto, a oslobode nam se stopala? Evo ovako, nikada neću zaboraviti prvo, recimo, moju baku koja je nama govorila da što češće hodamo bosi kada odlazimo na plažu i po kamenčićima i po travi. Da, to je bilo nekako praksa, kakve sandale. I oni nisu imali pojma da u stvari se na stopalima nalaze sve refleksne zone celog tela, ali su znali da je šetnja zdrava, posebno kada je leto u pitanju, naravno. Pogotovo što je toplo i ta temperatura grejući stopala, grejete neke tačke i opušte. A onda znaš isto tako da su na kraju krajeva i u našoj narodnoj medicini bake kada dete ima neki problem sa plućima i sa disanjem, masirala nadlanicu intenzivno sa onom nevenovom mašću, sa komovicom, sa mašću ispravnom mudu. Temperatura se izvlačila kroz stopala. I preko stopala. Tako da je vrlo interesantno, recimo, da ne smemo da zaboravimo sve ono što nama prija. Ja ne bih nikada išao u masažu bez da malo stopala, recimo, potopim u toplu vodu. To može svako od nas da uzme lavor, da stavi toplu vodu, da ubaci malo morske soli. Morske soli, obavezno. Ko ima neku kap lavandinog ulja, može da stavi. Ko ima eteričnih soli, još bolje. I onda se, recimo, stave urone stopala
upala u tu kupkicu. Mi u našim wellness tretmanima stavljamo malo seckanu pomoranđu, seckani limun, C vitamin i tako dalje. I onda noge 10-15 minuta jednostavno borave u toj toploj vodi kako bi se i nervni završeci putem toplote opustili, kako bi se limfni putevi otvorili, kako bi se cirkulacija otvorila, odnosno blago proširili krvni sudovi usled delovanja toplote prosto. I onda kada posle 15 minuta dobro osušimo nasa stopala i krećemo polako da ih masiramo, odnosno počinjemo da komuniciramo sa njima svesni svakog delića sa kojim komuniciramo. Kada letimo na bolnu zonu, zaustavimo se na trenutak, lagano za vreme udisaja radimo stimulaciju te zone, znači važno je kad nešto zaboli da polako udišeš vazduh i da stimulišeš tu bolnu zonu i da za vreme izdisaja pustiš da je ne diraš. Znači da se to tako naduva i da se izduva. E, baš to. Disanje je tu opet jako važno u toj korelaciji. Kada nas bole leđa, vrlo je bitno da znamo da se sa cele unutrašnje strane stopala, znači unutrašnji svodovi tabana, znači to bi bilo, ovo ovde, unutrašnji od palca pa skroz do pete dole, je projekcija kičvenog stuba. U bazi palca je vratni deo kičvenog stuba, pa kad nas recimo boli vrat, jako je dobro da se palac na stopalu što više razgibava, da se izvlači. Postoje ljudi koji imaju te čukljeve u tom delu, možda su značajni, možda nisu, ali postoje. Da, oni su bolni, preko njih naravno nije dobro. Nije najmilije, jasno, da. Ali kažem, da takođe i ti čukljevi mogu da govore o raznim situacijama. Recimo, vrlo često, baš se na tom jastučetu palca nalaze često sa strane čukljevi, ali tu je refleksna zona štitne žlezde. Ja nebrojeno mnogo mojih klijentica imam koji imaju disfunkciju i disbalans rada štitne žlezde, imaju zaista čukalj baš u segmentu gde se refleksološki nalaze štitne žlezde. Sa desne strane je desni deo kičvenog stuba, desni lobus štitne žlezde, sa leve strane je levi deo kičvenog stuba, ali je takođe jako važno u refleksologiji da se uvek ide na tu priču da se radi harmonizovano i jedna i druga strana. Mi nismo samo leva, nismo samo desna strana, nego uvek prvo radiš obično levu stranu, pa onda nakon toga desnu stranu. I kažem, vratni deo je baza palca, pa se onda polako dole spuštaš skroz preko leđnog dela, znači onog čuvenog torakalnog, da bi došao do ovde, do ovog useka na tabanu donje, koji je u stvari slabinski deo kičvenog stuba. I taj deo je vrlo često osetljiv kod ljudi, a posebno onaj prelaz prema petnoj kosti i malo niže, zato što je to već sama krsna kost i sama trptična kost dole. Sad možda zamisliš u kojim se situacijama imamo napetost kičvenog stuba. Ono može da bude usled dugotrajnog sedenja, fizičke neaktivnosti, za vreme PMS-a, za vreme u toku raznoraznih bolesti koje se dešavaju ili promjena koje se dešavaju u samom našem organizmu. Znači, mislim, toliko ima situacija, na kraju kraja ovaj stres koji smo spomenuli, gde je kičvani stub jako osetljiv, a sa druge strane, meni kao terapeutu često pomaže taj kontakt sa tim refleksnim zonama, zato što mogu da već naslutim na kom se segmentu, na kom se pršljeno ili oko kog se pršljena kada su mišiće u pitanju, jer oni prave spazam, naravno, i bol, vrlo često u stvari nalazi problem i da onda preko njega polako idem i na rešavanje ostalih stvari. A kad si pitala za glavobolju, takođe je interesantno da se onda posebno bavimo palcem i prstima. Palčevi su jako važni, ali recimo u sredini palca, tačno gde, kao i na šaci, gde se nalazi centar goda, kao kad presečeš drvo, panj, pa imaš god. Centar, ono iz samih tih linica, jeste? U centru tog goda se nalazi hipofiza, glavna žleza sa unutrašnjim lučenjem, koja je u stvari grand komandir svih ostalih žleza sa unutrašnjim lučenjem. Onda ona se stimuliše se jagodica palca, koja je u stvari refleksna zona mozga, unutrašnja ivica palca, koja ide prema drugom stopalu, je čeoni deo glave, znači kada nas boli taj čeoni deo glave, onda masiramo ovu ivicu koja ide prema drugom stopalu na palcu, uz ivicu faktički nokta, a kada nas boli potiljačno slepočni deo, onda masiramo ivicu koja ide prema drugom prstu. Mi to zovemo spoljašnji zato što ide prema malom prstu. Sa gornje strane palca, kada se gleda gornja strana, tu imamo i krajnike, imamo i zube donje vilice, gornje vilice, ždrelo. Da, pričali smo jednom prilikom, davno je bilo o tome kako kada su bebe u pitanju i kada krene podsticanje i stimulacija rasta zuba na različite načine i češanje, što hlebićima, što bilo čime, što može usta da se stavi, masažno stopala kod beba doprinosimo da njihov bol bude manji. Jeste. Jeste. I masaža stopala kod bebe naravno ima vrlo veliku ulogu i zbog refleksa koji se razvijaju i zbog svih ostalih stvari koje su prosto jako važne. I ona komunikacija koju smo pričali roditelj, dete, emanacije, ljubavi, priča roditelja, masiram stopalo, masiram prstić, mali prst, palac, gde je najlepši taban, gde je ta. Ako za nečim žalimo, onda jeste ta masaža stopala iz tog najranijeg perioda detinjstva. Koliko je danas svima nama značajno
kakva nam je obuća. Svi stalno pričamo o tome kako obuća mora da bude pre svega udobna, ali noge su nam se, mogu slobodno da kažem, stopala su nam katastrofalna u odnosu na to kako je to bilo pre 30 godina, iako si tada imao samo vrlo, vrlo skromnu ponudu obuće u široj ovaj, kupoprodajnoj sferi. Danas svi mogu da prave obuću, to može da izgleda i lepo, i lepše, i najlepše, ali udobno nije sve. Da, nažalost. Pa nikako ne bi trebalo ovaj, nositi odeću koja stiska obuću, obuću koja je kratka. Poznato je koliko i visoke potpetice kontinuirano kod žena znaju da naprave ono skraćivanje mišića lista, poznate kontrakture. Znači, i to je isto onako vrlo jedan interesantan deo. Sama stisnut, obuća koja stiska, znaš i sama da se spominje da je ona između ostalog uzrok pojavljivanja čukljeva, posebno kada se onako kontinuirano i dugo nosi. Pogotovo kada je cipela u špic pa ima neki pritisak koji pravi. I svakako da bi trebalo jako voditi računa i o materijalima od kojih su cipele. Što je prirodni materijal, to je svakako bolje da ona može da više. Kožna cipela, šta podrazumeva ta kožna cipela? Da ona može dobro da se čisti i malinom i da bude održiva? Ili da unutrašnjost bude od kože i da stopalo bude u stvari u svom prostoru od čega jeste? Jeste da nije u plastici, da nije ovim drugim sintetičkim materijalima. Znači, bitno je da unutrašnjost cipele bude kožna, a ne spoljašnjost. Naravno. Što znači i onaj gaz u stvari. Apsolutno. Zato imaš uvek i one deklaracije kada je koža skroz, cipela skroz kožna ili već kada je samo jedan deo kožni, ostalo je sintetika kao takva. I ovi su divni materijali. Ja znam mnogo ljudi koji vole da nose platnenu obuću. Nešto što može da se poveže sa prirodom i čovekom u svakom smislu. Fleksibilno je i samo je važno da ne stiska. Na kraju krajeva, znaš i sama, kad te stiska i kad krene da pritiska, ti potpuno ne možeš da funkcioniše skroz drugačije, dišeš drugačije, rezonuješ. Ima ljudi koji se naviknu na stisak i onda prosto im je neprijatno kad je drugačije. I onda kaže, ne, u neku Milandara ova cipela. Ali dobro, to su sad različiti ljudi. Kažu neki znanci lepote i iz generalno industrije koja se bavi lepotom i stilom i svim onim što žena treba da ima u svakodnevici. Lepota boli u svakom smislu. Pa sad, ko je spreman da se potroši mnogo da boli, mnogo će da boli. Ko je konformista, malo će da boli. Kad su u pitanju stopala, još jednom da rezimiramo. Jedno lavorče tople ili mlake, vode kome kakva temperatura prija, malo morske soli, malo lavande, malo nekih kora, nekog voća koje imate, koje imate neko ulje, eterično, čaj, nešto. Lavanda, kamilica, nana, šta god vas opušta, u tu istu vodu, noge u tu istu vodu. Apsolutno. 15 minuta i onda sami sebe masirate, pa se mučite ko koliko voli. Tačno, nađete neko svoju meru. Nađete sebi meru. Nađete meru, da. Peća, mnogo hvala za danas. Hvala te. Ovo jutro je bilo divno i uvek je zadovoljstvo sa tobom početi dan. Nadam se da je tako prijatno i našim gledalcima, a po njihovim reakcijama ja mogu samo da kažem, vidimo se ponovo vrlo uskoro. Hvala ti puno. Hvala najlepše. Nastavljamo dalje jutarnji program, a možda je sad pravi moment, ukoliko imate 15 minuta viška vremena do posla.